Sad ću ovo ružne priče, malo pre ste pomenuli klupe, juče sam dobio od jednog našeg sugrađanina da je u Danilo kiša bilo vandalizma novog. Da, to je, ovo se dešavalo na ovom prostoru, ovo je tamo od škole 8. septembar. Namanjilo se, pričali smo, rekli smo da se to namanjilo. Nikad ne reci nikad. U jednom trenutku nije bilo takvih pojava, sad se opet ono i to drveće ne može tek tako da se vrati jer su to godine i godine života te biljke, tako da je to druga neka stvar, ali eto opet molba i apel, ja ne znam šta drugo, molba, apel i molba im upuda malo eto te prostore ako mogu i oni malo sagledavaju da povremeno obiđu, da mada se pitamo ošte koliko su i oni, da ne kažem, jadni spremni da uđu u borbu sa tim grupama i tako dalje. Da ne formiramo neku zelenu patrolu od nekih snažnih momaka. Nema snažnih od ovih. Od ovih nema snažnih. Da, oni su... Alkohol i ono drugo. Tako je. A gde su slomili klupe, rekao ste? Da, to je ovde pored ove kuće od muzeja. Aha, snimit ću to. Pa snimite, eto, da bar ljudi vide šta se sve radi. Dobro. Da probaju da osude takav postup. Koje je sledeće lepo što ćete dati Piroćancima u seriji lepog? Pa dobro, mi imamo te poslove svakodnevne. Namera nam je da radimo dosta oko stambenih zgrada, oko prostora zelenilo, oko stambenih zgrada, oko tog kolektivnog stanovanja.